Draga braće i sestre, večeras smo se to okupili da govorimo na jednu temu, reč Božja u našem životu. To je jedna od najznačajnijih stvari u našem duhovnom životu, jer od reči Božje počinje sve. Kaže se u Svetome pismu, u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Sve je kroz nju postalo i bez nje nije ništa postalo što je postalo. Čitali ste u Svetom Evanđelju od Svetog Jovana Bogoslova, tako počinje. U staro vreme, kada su pisali Sveto pismo, to je Evanđelje imalo prvo mesto. Nije kao u sadašnjim ovim izdanjima, gdje je na prvom mestu Matejevo Evanđelje, na četvrtom mestu Jovanovo. Postavljeno je, ono je bilo prvo, jer od reči Božje počinje sve i zato je ono bilo prvo među evanđeljima. Počinje sa tim, u početku beše reč, to je logos. Jer ta reč Božja ima više značenja i nama je bitno da probamo da shvatimo sva ta značenja koliko je to moguće nama u jednom kratkom izlaganju. Ali ako Bog da se dotaknemo nekih najbitnijih stvari, pa život je pred nama da sagledamo i iz drugih uglova. Mi o Bogu kada govorimo na osnovu, kako se kaže, otkrivenja Božjeg. Jer mi o Bogu ništa ne bismo znali tako duboko da se On sam nama nije otkrio. Bog je stvorio svet i Bog se svojoj tvorevini otkrio i nama ljudima se otkrio. Prvo je, kaže, stvorio anđele. I anđeli su bili svjedoci svega Božjeg stvaranja. Oni su gledali ta divna dela Božja. I oni su svjedoci stvaranja sveta. I reče Bog i bi. I reče Bog i bi. Prorok Mojsije je zaista imao jedno viđenje od Boga i Bog mu je to Duhom Svetim otkrio taj akt stvaranja sveta onoliko koliko je bilo potrebno da on vidi. I on sagledava to što Bog čini koliko je njemu bilo dato i treba to da zapiše. I taj akt stvaranja sveta je neizreciv i ostalo je prosto zapisano i reče Bog i bi. I tako sve što Bog stvari, jednostavno Bog hoće i to nastane. Kako to nastaje? Mi to zovemo da Bog stvara svojim stvaralačkim energijama. Jer pomenuo sam prošli put da reč energija grčka znači dejstvo ili delovanje. Jednostavno, to je Božje delovanje i On je taj koji može ni iz čega da stvori. I svojim božanskim energijama On uvodi ovaj svet u postojanje. Taj akt stvaranja sveta je bio nešto izuzetno lepo, zadivljujuće. Toliko lepo da kada bi Bog rekao i neka bude i bude, da su anđeli od oduševljenja klicali. Oni su se divili tome aktu stvaranja ovoga sveta i im je zanimao šta će to biti na kraju, šta će to Gospod na kraju da stvori. I stvara čoveka, ali stvara i materijalni svet. Bog je tim logosima, Bog je tim rečima stvarajući svet svuda utisnuo sebe. I sva priroda svjedoči o svome tvorcu. Kako kaže tamo prorok, nebesa kazuju slavu Božju, a svod nebeski objavljuje delo ruku njegovih. Dan danu dokazuje, noć noći javlja i nema mesta gdje se ne bi čuo glas njihov. Znači i sva ova tvorevina koja je stvorena, ona kao da govori, kao da priča o svom tvorcu. Justin Popović je u svojoj knjizi Svetosavlje kao filosofija života, on tu baš počinje od te reči, kako je sve ovo što je stvoreno govori o Bogu. I ona ljubičica, ona govori o svom tvorcu. I ona svojim mirisom i svojim lepotom. I ona ruža govori o svom tvorcu, svojim mirisom i lepotom. I ona i žubor potoka govori. I ona čista voda, pa i tako dalje. Znači sva tvorevina. Sjećam se, kad sam otišao u Hilandar, jedan otac Vasilije tamo
I pričao mi je kada je on odlučio da dođe u manastir Hilandar, krenuo je zajedno sa jednim svojim drugom koji je kasnije postao iguman Hilandara, Pajsijem, i otišli su kod patrijarha Germana po blagoslov. Tako je bio običaj ranije da kada kreću u Hilandar da se zamonaše odu kod patrijarha po blagoslov. Sada već to nije tako. Dođu oni kod patrijarha, mudri patrijarh im kaže ovako: kada dođete u Hilandar na Svetu Goru, obratite pažnju na ono drveće oko Hilandara. Vidjet ćete jedno veoma visoko drveće, kiparise ili čeprese kako se kod nas zovu, i ono ostalo drveće. I kaže, ako budete duhovno rasli kao oni čempresi, koliko god da vas je, nećete smetati jedni drugima. Jer čempresi koliko god da su gusto posađeni, oni svi idu gore na nebo ka svetlosti. I jedan drugom ne smetaju. A kaže, ako budete rasli kao ovo drugo rastinje koje raste u širinu, podavit ćete se, kaže. Pazite, ovo što govorim, da je Gospod u svu ovu tvorevinu utisnuo je neki smisao, neko značenje, neku pouku. To kada je Justin Popović na svu tu prirodu gledao kao jednu knjigu Božju, punu tajni i istina, za koju samo treba biti pismen, bi čovjek znao da je čita i da se poučava iz prirode o tvorcu, o životu. Uzmimo, na primjer, jedan roj pčela, pa kada gledamo kako su one organizovane, pa imate tu jednu glavu koja je matica. I imate ono mnoštvo pčela koje tako nesebično žive. I sve one žive za zajednicu. Nijedna nije samoživa, nijedna nije individualac. Sva je predana službi toj zajednici i sve su poslušne toj jednoj glavi, toj jednoj matici. Kao što na neki način i mi u crkvi treba da budemo kao jedno tijelo, imamo jednu glavu Isusa Hrista kome trebamo da budemo poslušni. Iz prirode, posmatrajući prirodu, mi možemo učiti o Tvorcu. Ali ne možemo tako potpuno i tako duboko o njemu saznati kao što to možemo da saznajemo kroz riječ Božju. Kroz zapisanu riječ Božju koja biva u Svetome pismu, kao nezapisanu, no Božja dela i Božje pouke koje bivaju u takozvanom, kako mi to zovemo, sveto predanje. Jer sve što je nama objavljeno od Boga nije sve i zapisano u Svetom pismu. I kaže tamo apostol Jovan Bogoslov da i kada bi se sve zapisalo što kaže Isus učeni i što reče i što ih pouči, kaže, mislim da i u sam svijet, kaže, ne bi knjige mogle da stanu. Malo je to naravno u hiperboli rekao, ali u smislu rekao je da to što je zapisano u Evanđelju, to je samo jedan deo nama veoma bitan za spasenje, koliko su eto i oni kao ljudi, kao nesavršena bića upili i koliko je dato preko njih nama što je ostalo zapisano. A možete zamisliti koliko toga su oni slušali tih par godina dok su ga pratili, stalno im je priča, stalno ih je poučavao, koje su oni izobilje bogatstva direktno, da kažem, primali iz usta samoga Gospoda Isusa Hrista. Ovo je nešto malo uvodno što sam rekao da kažemo reči Božje, da bismo shvatili koliko je ona svuda oko nas. Mi smo okruženi bukvalno rečju Božjom. I sav ovaj stvoreni svijet kao jedna knjiga Božja koju treba da naučimo da čitamo i da se divimo svome Tvorcu. Ali da ne stanemo na tome, nego da odemo malo dublje. Da ne bi naša vera bila površna, da ne bi bilo samo u onim sferi nekih običaja, valja se i ne valja se, nego da što dublje i dublje upoznamo našu veru, upoznamo Boga, jer zato smo i stvoreni u ovom svijetu. Ne radi ovoga svijeta, nego radi Tvorca. E sad, znači, kada govorimo o reči Božje, ona se, kad su pitanje ljudi, javljaju neka 3 oblika, kako kažu. To je jedna, znači, kaže Sveto pismo, ili reč Božja. Bog je kroz svu istoriju, da kažem, kroz proroke objavljivao svoju reč.
jer kaže, nadahnuti Duhom Svetim govoriše sveti Božji ljudi. Bog je izabirao kroz istoriju određene ljude koji su mu po srcu bili najpodesniji, da preko njih objavi volju svoju. To su bili zaista Božji ugodnici, jer rod ljudski od samih početaka do dana danas i do kraja će imati Božjih ugodnika, izuzetnih Božjih ugodnika, kadrih, sposobnih da Bog govori kroz njih i da objavi ono što hoće. Kaže, i oni su objavljivali čudesna dela Gospodnja, oni su i najavljivali nešto što će biti. Tako je rod ljudski učio koliko Bog utiče u istoriji na roda ljudskoga, koliko nešto vekovima napred najavljuje i to se stvarno desi i to nas, da kažem, s jedne strane i zadivi, ta premudrost Božja, to sveznanje Božje, ta moć njegova. I kaže, evo, nove događaje ja najavljujem, kaže, pre nego što se ostvare, pre nego što se zbudu, kaže, vama ih objavljujem. I tako je Gospod pokazivao svoju ljubav prema rodu ljudskom. Mnoge stvari je nagoveštavao, ali najvažnije što je nagoveštavao u istoriji, znači od postanka, od posle pada, to je dolazak Mesije, dolazak Spasitelja, Isusa Hrista. I to je drugi oblik kako se javlja reč Božja. Znači, prvi oblik kao Sveto pismo, drugi oblik je sam Gospod Isus Hristos, njega nazivaju reč Božja, sa velikim onim slovom R ili logos, ako uzimamo grčku reč. Iako ta grčka reč je u antičkoj filosofiji imala jako mnogo značenja i svaki taj filosof je upotrebljavao u nekom svom značenju, tako da su uočili nekih, kaže, 78 značenja te reči logos u antičkoj filosofiji, ali nama nije bitno toliko značenje to antičko, nama je bitno značenje u hrišćanskom smislu reči Božje, što ona znači. Jer ona na neki način nije asimilovala u sebe ta reč onaj grčki sadržaj, nego je dobila jedno hrišćansko značenje kad kažemo logos ili reč Božja. I kad kažemo za drugi oblik reči Božje, znači samoga Isusa Hrista, jer kaže logos postade telo i useli se u nas i vide smo slavu njegovu, slavu koja je jedinorodnoga od Oca, punog blagodati i istine. I on rečima, delima, događajima objavljuje sebe, objavljuje reč i to je centar, da kažem, našeg hrišćanskog učenja. I treći oblik, znači kad govorimo za reč Božju, je crkva koja je, kako se kaže, tvrđava i stup istine. Njoj je poverena propoved, reč Božja. Reč je data njoj direktnu službu, da propoveda, da poučava, da autentično tumači, onako izvorno, da kažemo, tumači kako je to tumačeno, kako je se od početka verovalo. Jer ako bi se samo oslonili na svoj bili bismo zaista u velikom iskušenju i zaista bi tu i đavo mogao veoma lako da nas kuša, jer on je na neki način, da kažemo, intelektualac par excellence i on može misaono, znači da deluje na nas, može da nam ubacuje razne pomisli, da smućuje i da čoveka navodi da pogrešno shvati Sveto pismo. I kroz svu istoriju naše hrišćanske crkve mi smo svedoci da su postali ljudi koji su znali da prenaglase nešto, da dođu do iskrivljenog shvatanja i da pritom traže sebi sledbenike i onda da stvaraju ono što mi zovemo jeresi, sa kojima se crkva veoma borila, jer je u pitanju bila istinitost vere. Bilo je u pitanju da se očuva istinsko učenje naše vere, onako kako je oduvek bilo, jer je veoma bitno bilo da se sačuva ta izvorna vera. Jer zašto je toliko bitna ta pravilno shvatanje reči Božje? Ona na neki način
utiče na sav život naš. Jer mi smo misaona bića, mi smo logosna bića, mi smo razumna bića. Nas misao pokreće. I zavisi o čemu je naš čemu je naš zauzet, svoje naše delovanje u tome. Zato i kažu sveti oci, misli o dobru da ne bi mislio o zlu, jer ne može biti besposlen. I s obzirom da je nas Bog stvorio, veoma je bitno kako se mi odnosimo prema toj reči Božjoj. Mi smo stvorenja. Vidimo kod prvih ljudi, Adama i Eve, da su se pokolebali i da su na neki način došli čak do neposlušnosti Bogu, da nisu poslušali reč Božju, što je izazvalo take drastične posljedice na čitavo čovečanstvo. To je pad prvih ljudi, je odvojio čoveka od Boga i na neki način svjedoci smo svega toga kroz svu istoriju šta je to značilo odvajanje čovjeka od Boga. Međutim, Bog nije ostavio čovjeka po svojoj dobroti, po svom čovekoljublju. Bog nije čovjeka ostavio, to divno je jedno svoje stvorenje koje je obdario svojim likom. On šalje, proroke, najavljuje ovaploćenje sina svoga i njegovo stradanje i na neki način Bog je kroz to ovaploćenje sina svoga ne samo što je dao priliku čovjeku da se opravda, nego je i sam sebe opravdao kroz to ovaploćenje. Jer na neki način Adam i Eva kada ih je Bog pitao, Adama, što si to učinio, on kaže, žena koju si mi dao nagovori me. Znači on nije prihvatio da je on pogrešio, nije prihvatio svoju krivicu, nego je krivicu svalio na svog tvorca. Žena koju si mi dao, što bi rekli, što si je dao? Pa ti si kriv, šta me pitaš? Kad pita nju, a što si to učinila, a ona kaže, zmija koju si stvorio nagovori me. Znači, ni ona se nije pokajala, nije rekla oprosti i ona je tu optužila tvorca. Kao da je on uzrok zla. Zašto si je stvorio? I tu nastaje ta, na neki način, teodiceja, pravdanje Boga. Na neki način i Bog je sebe, kako Justin Popović govori, najbolje opravdao u svom sinu, oploćenju sina. On je uzeo sve ljudsko na sebe, da kažem, ljudsku prirodu, proživio jedan ljudski život i doživio sva ta stradanja, poniženja, sramoćenja i na kraju sramnu smrt, jer je bio veoma sramno ta smrt ko bude razapet na krstu. I ta zloba nije ga pobedila, nego je govorio o onom čovekoljublju, oprosti, moćar, ne znaju šta rade. I Bog je najdublje sebe opravdao svojim ovaploćenjem, da se reč Božja ovaplotila, da bi ljudi urazumila, to je Bog, da bi si Božji ljudi urazumio jednom istinskom životu. Onda Gospod nas uči u Svetom Evanđelju o tom našem odnosu prema reči Božjoj. Jednom divnom pričom izađe sejač da seje. Sejač je u stvari tu sam sin Božji, reč Božja, Logos, i on seje reč. I kaže, jedno pade pokraj puta, dođoše ptici, pozobaše ga, pojedoše ga, drugo pade na kamenitom mestu gde nema mnogo zemlje i vode i sklija, kaže, ogreja sunce na uvenu, treće pade, kaže, na zemlju, ali izniče korov i udavi ga, te ne donese roda, i ono posljednje pade, kaže, na dobru zemlju i dade rod od 30, 60 i po 100 zrna. I tako je govorio Gospod u pričama, da bi ljudi tražili taj smisao dublji, a nekako kad priča u pričama, to se najdublje urezuje u pamćenje. I roditelji kad pričaju svoje deci, pričaju im u pričama. I deci je najinteresantnije da slušaju priče. Ali priča nosi neku poruku, priča nosi smisao. I to je bitno da se zapamti za čitav život. I Gospod kao deci se obraća i priča im u pričama. Naravno, najdublje tajne vere on u tim svojim pričama unosi
da kada čovjek sabere svoj svoju pažnju, počne da prati to, on u principu dođe do velikih istina. Ja se sjećam kad sam bio student davno, na Vojnoj akademiji, imao sam jednog druga koji je čitao Sveto pismo svakodnevno i ja sam volio sa njim da se sretnem, jer naravno smo bili sagovornici i više puta se dešavalo da ga sretnem baš kad čita Sveto pismo i pitam ga šta čitaš? Kaže, čitam priču o sejaču i semenu. Drugi put ga sretnem opet, šta čitaš? Čitam priču o sejaču i semenu. Treći put i tako mnogo puta. I pitam ga, pa pobogu, rekao, zašto toliko često čitaš samo tu priču? Kaže, stalno me to golica i razmišljam koje sam, kaže, ja seme, kaže. I to je zaista ostavilo mi nekako utiskav, nisam ga video sigurno preko 25 godina, ne znam da li još uvek preispituje sebe, jer otišao je živi u dalekoj zemlji, koja nosi dosta, iskušenja, ali interesantno, mlad čovek, dok je neiskvaren, pa kad reč Božja dotiče se do njegovog srca i do njegovog uma, ona je uvek ne samo prosto reč, ona je i priziv. Ona je uvek priziv da se ispuni. To što nama Bog kaže, on ne samo da nama saopštava istinu, ali ujedno, da kažem, i priziv da se to istine. I ovo je priča o sejaču i semenu, znači kad kaže da izađe sejač da seje, veoma je zgodna kao priča da bismo pričali o reči Božjoj, o našem odnosu. Reč Božja u našem životu se najbolje može vidjeti kroz ovu priču o sejaču i semenu. Kako ona deluje, kako je mi primamo, šta ona u nama izaziva i tako dalje. I prvo je Gospod naveo, kaže, kako pade seme i pokraj puta, kaže, i naiđeš ptici i pojedaš. I naravno kasnije tumači svojim učenicima samo značenje svega toga i kaže koji su to pokraj puta, to su znači oni koji čuju reč Božju i što bi rekli, ne dotakne ih se. Ne obrate pažnju na to. Totalno su zaneti drugim stvarima, to njima nije interesantno. I ona je u njima totalno besplodna, ama ništa ne može da izazove. Jer jedna od glavnih stvari u svemu tome, kako će dejstvo proizvesti u nama je ta naša slobodna volja. Ta naša slobodna volja je na neki način nešto što može izuzetno da nam bude podsticaj da sarađujemo Bogu, da služimo Bogu, da bude na neki način veoma koristan za naše spasenje, a može s druge strane da bude na neki način osnova za našu propast. Ta slobodna volja je velika. Bog je dao čovjeku veliku slobodnu volju. Ja se sećam kad sam bio student, pa me jedan drugar, onako, to je vreme bilo, da kažem, socijalizma i kušao me je, znao je da verujem u Boga, pa kaže, sa jednim filozofskom zaskočicom, da kažem, pokušao je da mu ne mogu da odgovorim, rekao je, da li je Bog sve moguće? Ja sam rekao, jeste. A da li on može da stvori kamen koji on ne može da podigne? Ja sam rekao, malo sam razmislio i rekao sam mu da to pitanje ne zadovoljava osnovne zahteve Aristotelove logike i kao tako ne daje se odgovor na to. Zato što u jednoj postavci kažemo Bog sve može, a u premisi u drugoj kažemo može li ono što ne može. A to se dvoje isključuje. Znači ne može nikakav zaključak da se donese. Znači totalno nelogično. Na prvi pogled deluje logično, a u stvari je nelogično. Ali jedan od najlepših odgovora sam po pitanju slobode volje čovekove čuo od njegove svetosti patrijarha Pavla. Imao sam tu, kažem, takav blagoslov veliki da jednom sam putovao za Kraljevo, tada još dok sam službovao, i kupio sam kartu i imao sam tu sreću da je sedište bilo pored
sedišta patrijarha Pavla. On je znao da putuje autobusom. I imao sam priliku da razgovaram sa njim sve do Kraljeva iz Beograda. I on je tako pričao i neke anegdote iz života i u jednom momentu kaže kako ga je neki čovjek kušao, kaže pre neki dan, kaže bogati, kaže on meni, da li je vaš Bog svemoguć? A ja njemu kažem, kaže jeste, a kaže kad je svemoguć može da stvori kamen koji ne može da, onda stvori kamen koji on ne može podigne. A Pavle mu kaže, prijatelju, ali pre nego što ti odgovorim, kaže, ja bih te nešto pitao. Kaže, pitajte. A prijatelju, a da te pitam, a nećeš možda, kaže, da se naljutiš? A kaže, neću. Ma, za svaki slučaj još jednom ja tebe da pitam, a nećeš da se naljutiš? Ma kaže, ma neću. I kaže njemu, Pavle, dobro, kad nećeš da se naljutiš, reci ti nama, možeš li ti da budeš pametan? Naravno, svi se nasmiju, ovaj se zamisli. Kaže Pavle, ako kaže mogu, znači nije pametan. Ako kaže ne mogu, znači opet nije pametan. Bio je mudar patrijarh Pavle veoma. Ćuti, kaže, ćuti, razmišlja šta da odgovori. On je mislio patrijarha Pavla da ulovi da ne može da da odgovor, a onda se upecao sam u jednu veoma veliku neprijatnost. I jednom momentu kaže, ni jedno ni drugo, ja već jesam pametan. Kaže Pavle, prijatelju, vidiš, Bog je, kaže, stvorio taj kamen koji on ne može da podigne. Kaže ovaj, koji je to kamen? Kaže prijatelju, ti si taj kamen, kaže. Ne može tebe ni Bog da spasi ako ti nećeš. To je ta sloboda volje. I ta sloboda volje u kontekstu ove reči Božje, ovog primanja, kako ćemo mi, ona je presudna. Znači, ti koji su pored puta, gde pade, gde ptice pozobaše, koji nisu obratili pažnju na reč Božju, oni ipak po svojoj slobodi volje nisu obratili pažnju na reč Božju. Za njih je to bilo nešto nebitno, nevažno u ovom svijetu, u ovom životu. I, eto, lišili su sebe jednog velikog blaga. Jer, kaže, drugo seme, kaže, pade na kamenitom mestu i isklija i ogreja sunce i uvenu. I kaže Gospod da su to ljudi koji kad čuju reč Božju, obraduju se. Jer reč Božja je takva, ona nije prosto neka, razlikuje se reč ljudska, koja može da bude neko prazno govorenje, ali reč Božja nikad nije prazna. Ona uvek nosi neki veoma dubok smisao, veoma duboku poruku. I ona u dušama ljudskih uvek izazove neko, da kažem, dejstvo. Kaže, kad čuju, obraduju se. Ali, kaže, budući da nisu ukorenjeni, da nemaju korena, da su nepostojani, kad dođe do neke nevolje, oni brzo se i odreknu, i odbace, i nikakvog ploda ne. Treći su oni koji, znači, reč Božja, kaže, padne na zemlju, ali izniče korov i udavi, kaže, i ne donese ploda, seme. I objašnjava Gospod da su to oni ljudi koji, znači, u ovom životu slušaju reč Božju i smatruju sebe vernicima. Ali, kaže, brige ovoga sveta i prevara bogatstva i naslada i svega što ovaj svijet nudi čime mami čoveka, odluče da čovjek ne donese onaj duhovni plod koji on treba da donese. Ne donese taj duhovni rod. Ostane bez ploda. Znači, biljka ipak rasla, ali nije rodila. Ostala je besplodna. A život teče, prolazi. I tako neke beznačajne stvari uguše u čoveku reč Božju. Strašno. Razna, da kažem, zanimljiva učenja, teorije, razne te, znači, stvari čoveka mame, odvlače ga. A najviše, u stvari, je taj korov koji šteti delovanju Božje reči u nama, to su naše neke, da kažem, strasti,
kako ga sveti oci nazivaju trnje strasti, koje na neki način, za razliku od ovoga što s polja deluje na nas, ono nekako iznutra ratuje protiv nas. I iznutra deluje na nas da nas odvoji od Boga. I tu je na neki način, reč Božja uvek priziva čoveka da stupi u jednu borbu, da stupi u jednu žrtvu, da na neki način ustane protiv tih idola u sebi, protiv toga i da ih sruši, protiv tih uzora, protiv tih vrednosti iz ovoga sveta koje on smatra da je to nešto veliko, da je vredno i tako dalje, a ne shvata da to pred Bogom i nisu vrednosti. I te idole treba da sruši čovjek. Jer reč Božja na to poziva čovjeka, poziva ga na tu borbu, poziva da pobedi tog starog čovjeka u sebi. Kaže, koji robuje varljivim željama koje ga mame i varuju. I mi sad živimo u jednom teškom dosta vremenu, mi hrišćani, kada, da kažem, postavljeno je sve mnogo antihrišćanski, propagiraju se, znači, da kažem, vrednosti, nešto što za nas nisu vrednosti, i ne samo da nisu vrednosti, nego su jako štetne za duhovni život, jer odvaja od Boga. I oni poslednji, to su, kaže, oni na dobroj zemlji. Seme palo na dobru zemlju, izniklo, odraslo i donelo plod. Međutim, interesantno, Gospod je tu napravio razliku da i to što padne na zemlju nisu jednaki, nisu isti. Kaže, jedno rodi po 30, drugo rodi po 60, treće rodi po 100. Tako da i oni, među onima koji zaista primaju reč Božiju, razmišljaju o njoj, za kojih je ona svetinja i koji se trude da je sprovedu u svom životu, ne sprovedu je svi na isti način i svi sa istom usrdnošću. Neko je primeni u svom životu usrdnije, neko manje i tako dalje. Zato i kaže da se i među svetima su velike razlike. Kaže, druga je slava suncu, druga je slava mesecu, jer si zvezda od zvezde u slavi razlikuju. Tako i među ovim Božjim ugodnicima, među ovima gde je seme palo na plodnu zemlju i odrasla biljka i ništa nije uspelo da je omete da donese plod, ipak razlikuju se koliko će da rodi. Neko kaže rodi po 30, neko po 60, neko po 100. Nije uvek tako lako usvojiti tu reč Božju. Nije lako je uvek primeniti u svom životu. Među svetim ocima, u životima svetih otaca ima jedan ovakav slučaj zapisan, kaže, u pustinji živala 2 monaha. Jedan monah bio pismen, znao da čita, a drugi monah je bio nepismen. To je u stara vremena, tad je retko ko znao i da čita. I, kaže, dođe taj nepismen monah kod ovoga pismenog i kaže, učini mi, brate, ljubav, pa mi čitaj malo sveto pismo, da čujem šta to Bog govori nama da bi naučio. Pak je osjećao jedan veliki hendikep što on ne zna da čita, što ne može sam da izučava i da čita. I naravno ovaj koji je znao, uzme sveto pismo, počne da čita, samo što je malo pročito nešto, ovaj kaže stani. Ovaj stani i ovaj ode. Nakon 12 godina on se vraća i kaže, ajde nastavi tamo gde si stao. Kaže, to bilo pre 12 godina, kako sada se setim, kaže, gde sam stao? Kaže, jeste, ali meni je trebalo 12 godina da ispunim ono. Tako da, među tima koji ispunjavaju reč Božju, kažem, postoji razlika, jedni su slušači i slušaju i zanimljivo im je i slušaju, ali u svom životu skoro ništa ne sprovedu. Ali imaju oni koji neće dalje dok ne sprovedu to. I to je interesantno ostalo zapisano, to je jedno svedočenje, koliko se taj čovjek rvao sa onime koliko je znao i umeo, koliko mu je trebalo da pobedi sebe i da sme da kaže da je on ispunio tu reč Božju. Svakako da mi u našem životu ćemo možda ispuniti jedan samo deo od onoga što nam je Gospod objavio i na što nas je pozvao i tako dalje. Nije to pohvalno za nas, da kažem, što ćemo tako malo ispuniti, ali nekako opet Bog je čovjekoljubiv i zna našu nesavršenost i
na neki način njemu je mnogo bitnije taj naš trud da ispunimo, da nismo ravnodušni, da se ipak staramo. Koliko je vreme našeg života. I u tom vremenu našeg života, koliko mi vremena stvarno izdvajamo za ono u stvari što je najvažnije. Da li uopšte prepoznajemo šta je za nas najvažnije? Ima tamo u Novom Zavetu kada je Hristos posjetio dve sestre, Martu i Mariju, i kaže kada je on pričao, Marta se sva brinula kako će da ih ugosti, kako će da ih posluži. Bila je zaista gostoljubiva, imala je tu vrlinu, ipak je to znak ljubavi, gostoljublje. A Marija je slušala, kaže, sedela je kod nogu Isusovih i slušala šta on priča. I u jednom momentu ova je uznegodovala Marta, što je ne kaže da je ona njoj pomogne, a ne samo sedi tu i sluša. Ona je na neki način uznegodovala iz njenog ugla s pravom. Kako tako sediš, gosti su tu, a ti ne slušaš. A Isus se kaže, Marta, Marta, za mnogo se staraš i mnogo se brineš. Znači, on je pohvalio u smislu nju da je vrlinska, da je ona gostoljubiva. Ali kaže, Marija je dobar deo izabrala koji se od nje neće uzeti. On je pohvalio i Mariju, jer je on na taj način pohvalio slušanje reči Božije. I to nekad važnije i od onog, nije nekad, u stvari važnije i od gostoljublja i od svih ovih drugih stvari koje mi smatramo po nekim ljudskim običajima da su važne, a zanemarujemo reč Božju. I ta prilika kada neko priča o Bogu, kada neko govori o Bogu, kada neko govori o životu večnom, to je nešto što za bogoljubivog čoveka treba da bude da mu skrene pažnju, da mu odvuče pažnju, da on počne to da sluša, da tu nađe tu duhovnu korist. Reči moje duh su i život su, govori Isus Hristos. A opet tamo kaže se u Svetom pismu da je reč Božja silna, moćna, da je oštrija od dvoseklog mača, prodire do razdobine duše i duha i kosti i srži. Pa Gospod kaže, nebo i zemlja će proći, ali reči moje neće proći. Iz tih reči Gospodnji, kad kaže nebo i zemlja će proći, ali reči moje neće proći. I kad govori da onaj koji ispuni i druge nauči, veliki će se nazvati, kaže, u Carstvu nebeskom. A onaj koji se usudi da i jednu crticu, jednu jotu, da kažem, neko slovo promeni, što bi naravno menjalo značenje, kaže, najmanje će se nazvati u Carstvu nebeskom. Taj odnos prema reči Božjoj je na neki način savešteni odnos. Mi se odnosimo kao prema nečem najsvetijem. Ta reč Božja jako je prisutna u crkvi. I sva bogosluženja, ona nisu samo molitve. Tu ima i tekako čitanja iz Svetoga pisma, iz pouka, jer bogosluženje nije samo nešto gdje ćemo samo da se molimo i dištemo nešto od Boga, nego je to prostor isto gdje se na jedan način kada smo otvoreni potpuno za Boga i poučavamo. Zato su i koristi se prilika da se pročita nešto iz poslanica, nešto iz proroštava, da se pročita, znači, nešto iz Evanđelja, da imamo i razmišljanje o Bogu. Nekad kroz neke molitve koje se govore, u stvari tu je čitava pouka o Bogu, o stvaranju, o svemu onom što je Bog činio. Tako da neka su ta bogosluženja, primjer liturgija Svetoga Vasilija Velikog je toliko tako ustrojena da kroz molitve je čitava pouka od stvaranja svijeta do svog onoga što je Gospod Isus Hristos učinio za nas. Kaže Gospod, poznajte istinu i istina će vas osloboditi. U ovom svetu ljudi živeći boje se zabluda. I to je zaista, jer zabluda je neko lutanje duhovno, neki promašaj. I čovjek se boji da zaluta,
da uđu u tu neku zabludu i da na neki način promaši svoj život. To je nešto užasno. Jedan primjer, kažem nedavno, pre neku godinu na sajmu knjiga, sreo sam jednog čoveka, to je prišao mi je neki stari gospodin, vidi se penzioner, kaže, oprostite, da li bismo mogli da popričamo? Ako može. Znate, kaže, ja sam profesor marksizma. Ja sam mislio da to više neće sresti. Kaže, meni je veoma teško, kaže, ja sam čitav život bio iskren marksista i došlo je za mene veoma teško vreme. Kaže, ne smem, kaže, Marksa nigde da pomene, kaže. A što je, kaže, najgore, ja sam počeo da sumnjam u njega. I kaže, imam jedan užasan osjećaj promašenosti života. Potpuno sam ga razumeo. On je bio jedan iskreni marksista. On je stvarno verovao u to. On je život svoj posvetio tome, verujući u taj bolji poredak, u to neko blagostanje, neki raj na zemlji. Zaista jedna velika žrtva koju je učinio, ništa nije stekao. Na kraju, ne da je došao to dobro stanje, taj komunizam kako je propovedao, nego došao jedan surovi kapitalizam, suroviji od onoga koji je pre tog socijalizma bio. I ima taj užasan osjećaj promašenosti života. Nije ostalo ništa iza njega. Strašno. Ja, nakon kažem, prijatelju, rekao, ima jedna gora stvar od te. Kaže on, koja? Pa rekao, da umrete u toj zabludi. To je bilo onako, da ga prodrma. I onda kažem, ali ima jedna alternativa, a to je ono što Gospod kaže. A ovo je život večni, da poznaju tebe jedinog istinitog Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Ako ti sada, na kraju ovoga svog života, spoznaš jedinog istinitog Boga i poveruješ Isusa Hrista, dakle, tvoj život je imao smisla, ti si došao do onoga do čega si treba da dođeš u svom životu. I on se nekako, u oku mu se pojavi tračak nade, nekako se ozari, obradova se i počesmo priču o Bogu. Nešto što on nije mogao nekada zamisliti da će pričati, jer je on propovedao da je religija opijum za narod, da je to otuđenje svesti i te formule koje su ko papagaji ponavljali godinama. A sve se to u jednom momentu učinilo toliko nemoćnim pred onim, a ovo je život večni, da poznaju tebe jedinog istinitog Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Jedan čovjek, radostan, našao smisao, našao ono što treba, našao život, došao je ipak do onoga do čega je, znači ipak je vredelo živjeti jer je došao do Boga. Kako i kaže Njegoš, kaže, blago onom ko dovijeka živi, imao se rašti roditi, imao se zašto. Vredelo je da se rodi, zato što je uspeo da su dostoji večnog života. Jer zaista tada i život dobija smisao. Tako da reč Božja nas oslobađa. Ona nas izbavlja od zablude, od promašaja, od ispraznosti života. Reč Božja nama daje smisao, zaokuplja naš osvećuje naš osvećuje srce, razgoreva u našim srcima želju za Bogom, ljubav za Bogom i omogućuje da kroz molitvu i pažljiv život dođemo do blagodati Božije koja će danas, da kažem, u svetim tajnama preobrazi, osveti, oboži i da nas učini sinovima Božjim. Zato, braći i sestre, ovo malo reči što smo govorili, što smo probali da sagledamo tu reč Božju u našem životu, da shvatimo njen značaj, da se ona odnosi, da kažem, s jedne strane na
da kažem, na ono što je Bog otkrio sebi, kako kroz Sveto pismo, Sveto predanje, kroz proroke, kroz svoga Sina, kroz apostole dalje i kroz crkvu, kako dan danas objavljuje i kako Bog nama sebe svedoči u našim srcima i našim mislima, kako On nas sve priziva, da se potrudimo kod reči Božje, da svaki dan čitamo Novi Zavet, da ne budemo nemarni prema reči Božje. Vekovima su čekali da se pojavi Mesija. I kad On se pojavi, kaže, On će nam sve objasniti. Sve će nam... I On se pojavio, objasnio, ostavio evanđelje. Apostoli zapisali. I mi nemarni, nego nađemo u toku dana vremena da pročitamo barem po jednu glavu Novog Zaveta. A možemo i više. Kao neka duhovna disciplina. Trebamo to unositi, tu duhovnu disciplinu čitanja reči Božje. Da svakodnevno čitamo Sveto pismo. Vidjet ćete za godinu dana koliko će to promeniti vaš način razmišljanja, pogled na svijet. Koliko ćete biti smireniji, koliko ćete biti upućeniji na Boga, koliko ćete zadobiti snage da otrpite, da podnesete sve nevolje, da osmislite svoj život mnogo lepše. Zato treba čitati Sveto pismo. Svaki dan pročitajte barem po jednu glavu Novog Zaveta. Zato vam treba samo jedno 5 minuta u toku dana. 5 do 10 minuta izdvojite i pročitajte reč Božju. Da uđe to u vas tako, kao da pređe u naviku, da ne može da prođe dan, a da malo ne pročitate reč Božju. Biće vam dan prazan ako ne budete pročitali barem jednu glavu Novog Zaveta. Kada čovjek tako navikne da čita jedno vreme, onda tačno osjeti jedan dan kad je prošao prazan, fali mu, treba da čita reč Božju. Tako da kažem, jer će to da vas zaista umudri, to će da vam osmisli život, to će da vam donese mir, radost, ne kažem, i to će da vas utvrdi u veri. I da budemo, znači, ono seme koje je palo na plodnu zemlju i koje je donelo rod. U današnjoj emisiji Zbor zborila Gospoda hrišćanska, poštovani slušaoci, imali smo priliku da čujemo jeromonaha Dositeja Hilandarca i drugo predavanje na temu Reč Božja u našem životu. Ovo predavanje održano je u manastiru Svetog velikomučenika Georgija Ćelije u Ćelijama kod Lajkovca u subotu 27. jula 2019. godine, a u okviru letnjeg ciklusa predavanja subotom uveče. Naša redakcija blagodari ocu Dositeju na zvučnom zapisu ovog predavanja, a vas pozivamo da ostanete i dalje uz naš program. Zborila Gospoda hrišćanska.